Četvrtak, 18. avgust. Vreme strepnje i slavlja. Na 10.000 km od Srbije, na obalama Atlantskog okeana, najbolji sportisti planete ispisuju istoriju. Nekih davnih godina već je zapisano da je na današnji dan 1914. Nemačka objavila rat Rusiji. Predsednik Amerike Woodrow Wilson je proglasio neutralnost Sjedinjenih Država u Prvom svetskom ratu. 1948. u Beogradu je potpisana Dunavska konvencija, kojom je dogovoreno da u upravljanju Dunavom učestvuju samo priobalne zemlje. 1964. sportistima Južne Afrike zabranjeno je da učestvuju na olimpijskim igrama zbog politike apartheida u toj zemlji. 1990. Jugoslavija je treći put postala svetski prvak u košarci na šampionatu u Argentini. Počinje naš jutarnji program. Voditelj i domaćin emisije je Sanja Dragićević-Babić. Sa sve ovim olimpijskim krugovima na ruci, dobro vam jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Posle jedne, moglo bi da se kaže noći bez sna, Srbija ima dve zlatne devojke, srebrnu Tijanu Bogdanović i bronzanu Ivanu Španović, ali košarkaše koji su nam potvrdili da je Srbija zemlja košarke. U polufinale su posle pobjede protiv Hrvatske, očekujući ove utakmice, skoro da smo zaboravili da je radni dan, ali danas je sve oprošteno. Nadamo se da će i poslodavci imati razumevanja za mala kašnjenja i velike podršnjake. Ja se unapred izvinjavam za svoje. O tome da je ovaj dan počeo mnogo presvitanja govori slika koju je naša kamera zabeležila u Beogradu oko 3 sata kada su počinjala finala tekvondoa i skoka u dalj. Upravo gledamo te slike. Nekoliko minuta pre početka košarke takođe primećete da su osvetljeni mnogi prozori u zgradama i soliterima. Uz RTS prate se događaji na olimpijskim igrama. Dakle, tako izgledao grad dok su se naši sportisti borili, a na svoje zadatke ne kasne naši reporteri. Dobro jutro želimo Miletu, Sanji i Ani. Dobro jutro, naravno, a za sportske komentare spreman je i naš Marko Maksimović, koji prilazi sa moje desne strane, takođe sa krugovima. Takođe sa krugovima, tako je. Marko, evo krenut ćemo od košarke, kažemo, završena je. Završena je. Jeste. Ušli smo u polufinale. Tvoj komentar? Veliki uspeh, velika važnost utakmice, pre svega četvrtfinalni duel na olimpijskim igrama ne može da bude nevažna utakmica, a onda samim tim i znamo svi šta nose utakmice sa Hrvatima. Otprilike su to dva podjednaka tima sa igračima koji znamo kako igraju u svojim klubovima i kako igraju za reprezentacije. Ono što je nekako bilo znalo se i pre početka ove utakmice, a to je da će dosta bolje rasporediti naši momci težinu ovog duela. To se nekako i oslikava u broju postignutih poena dva Bogdanovića, njihovog Bojana koji je ubacio, čini mi se, 28 i našeg Bogdana, inače slavljenika, danas puni 24 godine. Oni su na neki način sve karte bacili na 2-3 igrača, dok su naši momci imali rasprostranjenije uloge u timu i uspeli su da sačuvaju svežine za kraj, baš zato što su rasporedili snagu za sam kraj. Radovali smo se, bilo je vrlo neizvesno i onda kad smo gubili 6 razlike, ali i kad smo vodili 14, bilo je jasno da ovakva utakmica ne može da prođe bez veoma neizvesne završnice na kraju. Pozdravi, čestitke i želje jedni drugima da Hrvati od 5. do 8. mi u polufinalu sa Australijom napravimo rezultat, makar kao Ivana Španović ili Tijana Bogdanović. Pratio si Ivanu Španović i Tijanu Bogdanović, naravno. Yes. Kaži mi šta si nam spremio kada su njih dve u pitanju. Ne znam da li je iko pre ovog takmičenja mislio da Tijana Bogdanović može nešto da napravi, pre svega što ima 18 godina, pre svega što nastupa u sportu za koje je nekako u Srbiji sinonim Milica Mandić. Ona nas je juče u nekoliko navrata obradovala, rekao bih, mnoge ljude, pretpostavljam da nisu ni znali do kraja pravila tekvondoa, ali eto, na kraju kada piše veći broj poena pored srpske predstavnice, svi smo se obradovali. Da čujemo šta je rekla našim kolegama u Riju nedavno. Jako sam zadovoljna i ponosna na ceo svoj tim i na sebe, naravno, ali pre toga na tim koji me je doveo do ovde, koji stvarno stvarno smo se spremali za ovo takmičenje kao nikada do sada. Sve smo posvetili ovom takmičenju. Imali smo i odličnog kondicionog trenera i Mariju psihologa, tu je i trener Dragan Jović. Tu je bila i porodica pored mene i svi prijatelji i škola, naravno.
Zajedno sa svima njima uspela sam da osvojim ovu medalju. Možda ja sam malo razočarana zbog tako izgubljenog finala. Sjajna Tijana, ali sjajna i naša Ivana Španović bronzu je osvojila. Bronzu je osvojila s kojom, rekao bih, nije baš potpuno zadovoljna, ali novi nacionalni rekord i to na najvećem takmičenju u četvorogodišnjem ciklusu. Verovatno kad prespava, bit će jasno šta je napravila i nema sumnje da će biti jako srećna. Da čujemo šta je rekla našim kolegama. Mislim da mi je ovo jedan od najtežih takmičenja. Kojih god puta sam mislila da sam spremna za svaku borbu i za nešto nepredviđeno, opet se uhvatim nespremno. Žao mi što nisam mogla više, ne mogu sad kažem ništa, ali da, medalja tu. Dobro, svakako da sam psihički mnogo stabilnija nego što sam bila ranijih godina, jer da nisam ne bi mogla da se vratim posle tih njihovih skokova. Za mene je takmičenje naravno trebalo do kraja šeste serije, ali jednostavno danas nisam mogla da proizvedem željeni skok i to je to. Nema razloga da bude nezadovoljna. Mi smo se radovali i radujemo se kao da je zlatna. Nešto kasnije, kolega Goran Stepić posleće nam i izjave košarkaša. Čućemo i njih posle ovog zaista važnog trijumfa i da najavimo da će danas naši kajakaši, kajakašice, atletičari i naravno i predstavnici u timskim sportovima, čim smo se pobedama radovali prethodnih dana, nastupit će u polufinalu. Gledaoci RTS-a na kanalima RTS-a, ali i na našem sajtu putem live streama moći će to da prate tokom današnjeg dana i noći. Odlično, čiji su krugovi lepši? Pa sad, proverit ćemo do kraja. Zovemo kolegu, dođi Marko do mene, molim te da vidimo čiji su lepši. Dođi, danas kolega lepo ukadrira. Navijamo Marko i ja i dalje za naše sportiste i nadamo se da ćemo u nekoj sljedećih emisija ovdje pričati o novim medaljama. Biće krugovi još veći. Biće, i ja se nadam, naravno, i sjajniji. Hvala još jednom, vidimo se tokom emisije. Čuli ste našeg Marka, on ode na svoj radni zadatak. Mi sada idemo prvo do Zrenjanina, rodni grad Ivane Španović. Tamo je naš Mile Novaković. Mile, dobro jutro, kaže nam koji su prvi komentari u rodnom gradu Španović. Dobro jutro, sve čestitke Ivani Španović na sjajnom rezultatu. Njen rodni grad Zrenjanin je očekivao medalju. Sigurno da je moglo i više, ali u ovom trenutku to je zaista sjajan rezultat i ono što je također bitno, Ivana je i popravila svoj prethodni rezultat, dakle napredovala, ima tu prostor još za napredovanje, a ono što je također zanimljivo, ovo je 19. medalja koju zrenjaninski sportisti, oni koji su rođeni u Zrenjaninu ili su za vreme olimpijskih igara nastupali za zrenjaninske klubove, donose u ovaj grad. Nakon 11 muškaraca, Ivana Španović je prva dama koja će se upisati u večnu listu zrenjaninskih sportista. Pa evo da pomenemo ko je sve na toj listi. Bela Palfi, Milan Galić, fudbaleri, Branislav Simić, Rvač, bokser Zvonimir Vujin, rukometaši Momir Rnić, Jovica Elezović, veslač Milorad Stanulov, košarkaš Dejan Bodiroga, odbojkaši Nikola i Vladimir Grbić, vaterpolista Sloboda Nikić. Dakle, jedna sjajna ekipa koja se pridružila i Ivana Španović. Ivana je počela svoju atletsku karijeru ovde u atletskom klubu Proleter u Zrenjaninu na stadionu Karađorđevom parku. Prvi trener joj je bio Jani Hajdu, zatim je kao mlađa seniorka otišla, prešla u redove Novosadske Vojvodine za koju i danas nastupa. Dakle, divan rezultat, uživali smo noćas sa Ivanom Španović, to je, da kažemo, i deveta bronzana medalja koja stiže u Zrenjanin uz 4 srebrne i 6 zlatnih sa dosadašnjih olimpijskih igara, a bit će ih još, imamo mi još predstavnika iz Zrenjanina od kojih očekujemo olimpijske medalje do kraja ovih olimpijskih igara. Iz Zrenjanina čestitke i za Tijanu Bogdanović, ali čestitke za Davora Štefaneka koji je do prošle godine bio Rvač zrenjaninskog Proletera. Sanja? Hvala, Mile, mnogo vidim ja kroz tvoj uspeh da si ti mnogo ponosan na to što su iz Zrenjanina. Čujemo se naravno tokom jutarnjeg programa. Sad idemo do naše Sanje. Da vidimo, ona je proveravala koliko ljudi je imalo besanu noć. Sanja, dobro jutro!
Dobro jutro, mnogo ljudi besan u noći i kažem hvala svim sportistima za ovo divno raspoloženje koje vlada na ulicama Beograda ovoga jutra. Čućemo kasnije anketu koju smo zabeležili odmah nakon naših košarkaša, ali evo sa gospodinom koji nije spavao celu noć da vas pitamo kako ste, sad idete na posao. Sad idem na posao, oduševljen sam, izgleda ekipnim sportovima krenulo najzad, a košarkaši moraju pobeći nešto da urade do kraja. Kako je bilo poslednjih 15 sekundi u košarci? Pa, frustrirajuće. Bukvalno frustrirajuće. Ali ste rekli da vam jedan mladić ne može ništa po nespavanju? Nikako. Jel da? Mogu da ne spavam tri dana ko snajperista i opet idem pravo. Hvala vam puno, idite na posao da ne kasnite i hvala vam što ste bodrili naše. Sjajna atmosfera, čuli ste i gospodina koji nije spavao celu noć i ide sada na posao, ništa mu ne smeta, kaže kao da nema 64 godine. Automobili su prolazili i još uvek prolaze povremeno, sviraju sa zastavama Srbije, ponosni smo na naše sportiste. A evo šta su naši sugrađani rekli odmah posle naše košarkaške utakmice. Ludnica, bilo je zamislivo. Šta je na vas ostavilo najveći utisak? Najveći utisak je 3 sekunde, je li Miki? Naravno, znači 3 sekunde i uvek najjači u 3 sekunde. U zadnje 3 sekunde i pre toga, ali najjači. Živela Srbija. Oduševljen sam. Bravo, za naše... Svaka čast. Samo da nastavite tako, možda bude i neko zlato. Super. Sanja, čuli smo komentare. Čuli ste kako su reagovali naši sugrađani. Odmah posle košarkaške utakmice, još da podsetimo, preko Hrvata smo došli do polufinala i nadam se i sigurna sam da će ovo biti glavna tema danas kod svih Beograđana, a i širom Srbije. Sanja. Slavi, još malo pa na novi radni zadatak. Sanja, vidimo se tokom jutarnjeg programa. Hvala na ovim informacijama. Osim sportskih dešavanja, za podizanje temperature i danas je odgovorno sunce. Koliko će biti toplo, to zna naša Ana Reljić. Ana, dobro jutro i tebi. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro i svim gledaocima. Evo ja se pridružujem, čestitam svim sportistima, posebno našim košarkašima. Oni su ovoga jutra glavna vest, odmah potom najvažnije šta je drugo nego vremenska prognoza. Nažalost, danas sunca neće biti. Kako kažu meteorolozi, biće pretežno oblačno vreme uz mogućnost slabe kiše i na širem području naše zemlje biće mogući kratkotrajni pljuskovi praćeni i grmljavinom, češći u brdsko-planinskim predelima. Zbog priliva nešto svežijeg vazduha, a i više oblačnosti, temperatura u Srbiji biće u postepenom padu. Danas i sutra temperatura u Srbiji biće do 30 stepeni. Dakle, u celoj Srbiji osvanulo je oblačno jutro, ponegde sa slabom maglom i sumaglicom, ponegde i sa slabim padavinama. Dakle, obavezno sa sobom ponesite kišobrane. Jutarnja temperatura se kreće od nekih 10 stepeni u višim planinskim predelima do 19 stepeni u Beogradu i Loznici. Dakle, na području glavnog grada takođe je jutro oblačno, maglovito, gotovo jesenje. Pred nama je pretežno oblačan dan. Najviša dnevna temperatura biće 8 niža u odnosu na juče, do 26 stepeni. Kako kažu meteorolozi, oblačno će biti još sutra, jer nas već za dane predstojećeg vikenda očekuje vedro, sunčano i, verovali ili ne, veoma toplo vreme. U nedelju temperatura u Srbiji i do 35 stepeni. Sanja. Hvala, Ana, na ovim informacijama i vremenskim podacima. Dinar će imati gotovo istu vrednost prema evru i zvanični srednji kurs biće 123,27 dinara za 1 evro. To znači da će evro koštati oko 6 para više nego juče. A prava drama bila je noćas na Adi. Jedna osoba je povređena u požaru koji se dogodio sinoć oko 22 sata na splavu na Adi Ciganliji u Čukaričkom rukavcu. Povređen je prevezen na VMA, a požar je gasilo 28 vatrogasaca. Kada je vatra zahvatila splav, vlasnik M.P. je skočio u vodu i preplivao na drugu stranu Ade Ciganlije. Tu ga je sa zadobijenim opekotinama pronašla ekipa hitne pomoći i prevezla na Vojnomedicinsku akademiju. Povređeni prema prvim informacijama nije životno ugrožen.
U požaru koji se dogodio sinoć oko 22 sata u Čukaričkom Rukavcu izgoreo je ceo privatni splav površine od oko 20 kvadratnih metara. 28 vatrogasaca sa 6 vozila požar je lokalizovalo za 15 minuta, ali je dogašivanje trajalo još 2 sata kako se vatra ne bi proširila na okolne splavove. Na splavu nije bila uvedena električna energija, pa se pretpostavlja da su fenjer ili plin izazvali vatru. Šta je uzrok požara, pokazat će istraga. A vi ostanite sa nama. Do 9 sati govorimo i o sledećem. Govorimo o tome kako zajednički timovi vojske i policije sprečavaju krijumčarenje migranata na srpsko-bugarskoj granici. Ambasador Srbije u Brazilu govori nam zašto su bliski temperamenti naše dve zemlje. Kako se kažnjava nelegalno skidanje sadržaja sa interneta? U danu posvećenom šampionima za jutarnji program govori i pobednik